Ministar financija ocenjuje da je prvo mesto sa stopom rasta od 5% rezultat napora uloženih u reformu javnih financija, ali i razvoj privrede. Često se dešava da mi sami u sebe ne verujemo, da nekako verujemo da su svi drugi bolji od nas, ali pogledajte sada, dakle u uslovima najveće ekonomske krize ikada, mi smo broj jedan u Evropi po možda najvažnijem pokazatelju kada je ekonomija u pitanju, a to je stopa rasta našeg BDP-a. Govoreći o planovima, ministar ocenjuje da nam stopa rasta od 5% daje za pravo da budemo optimisti kada je kraj godine u pitanju. Ne smemo da se opustimo, dakle pred nama je nekoliko meseci veoma važnih u smislu i otvaranja novih fabrika, otvaranja novih radnih mesta, nastavka radova na velikim infrastrukturnim projektima, ali ukoliko budemo bili pametni, ukoliko budemo bili ovako aktivni, ja mislim da ćemo sa punim pravom biti na kraju godine prvi u Evropi po stopi rasta, dakle ne samo u prvom kvartalu, nego za celu godinu. To bi bio istorijski najveći uspeh naše zemlje, pogotovo imajući u vidu krizu i naš razvoj u proteklih 30 godina. Mali najavljuje da će u sledećih 5 godina Srbija izdvojiti 14 milijardi evra za nastavak izgradnje putne i železničke infrastrukture, mrežne kanalizacije i vodovoda za sva domaćinstva, kao i da će nastaviti ulaganje u zdravstvo i obrazovanje, ali i u izgradnju stanova za mlade.